dobro i dobrodošli u vlog iz Pariza. Uglavnom, bolje da vam ne kažem da je ovo recimo sedmi dan kako smo ovdje. Ja sam svaki dan snimala pomalo. Tako da ću pokušati da nekako pratim vlog, da vam pričam šta smo kad radili i slično, zato što mi je iskreno ovog puta bio mnogo veći fokus za Instagram, za TikTok, da snimim sav taj content, neke stvari poslovne da završim, tako da nisam baš snimala vlog kao što bih to radila inače, ali to će se popraviti, ne brinite, putovaće se, ja se nadam, mnogo više sad na jesen i na zimu, tako da će biti još vlogova. Da vas ne davim više, hajde da krenemo sa svim prethodnim danima, zato što ne shvatate šta smo sve uradili, obišli i tako dalje. Hajde da krenemo. Prvi dan kada smo stigli, ja sam odlučila da ne snimam ništa, da smo stigli s aerodroma i tako dalje, smestili se, ubacili stvari itd. Uglavnom, super stvar na početku da kažem, jeste Bolt aplikacija koju smo koristili kada nam je trebao taksi, a drugo prevozno sredstvo je bio definitivno trotinet i koristili smo Lime. Tako da ovaj prvi dan sam ja većinski snimala na Instagramu, na TikToku i tako dalje, jer je nemoguće da ja nosim 16 različitih uređaja da snimam. Tako da ovdje imate te neke isečke, već sam delila na drugim mrežama, pa prosto za one koji me prate non stop da ne moraju to ponovo da gledaju. Uglavnom šetali smo, slikali se, bili tu da kažemo u kraju gde se nalazi hotel, jeli, pili kafu i slično. I zapravo taj prvi dan uopšte nije bio da nešto sad specijalno posećujemo, više je bilo da se prošetamo, istrovamo neku novu hranu i to je bilo to, tako da možemo odmah na dan. Inače su najavili kišu za jedno sat vremena, tako da vidite tamo koliko je tamno nebo. Ali ćemo mi entuzijastično izaći napolje i krenuti trotinetom na neki krosane. Ovo je inače dvorište od smeštaja, jako lijepo, onako parijski fazan. I ako želite možete odvoziti doručak, ali toliko ima opcija da zaista mislim da ne morate. I krenuli smo sada po trotinete i idemo do poznatog mesta. Ja ni zašto neću izgovarati vera, pošto ne znam francuski, da doručkujemo. U pitanju su neki krosani specijalni. Čuli ste već gde nam je hotel, kako mi se snimala, idete tamo sekund. Jako je nezgodno, znači 10 puta za ovom biciklicu da me ubije. Ništa, tražim ove trotinete. Sad za razliku od 3-3 godine, to je kao stanica, da smo stali što imam biti tu. Uglavnom došli smo do opera, opera je odavljena stanica, metro, nisam sigurna, da će sva smišći praštio. Idemo sad ovim putem do ove pekarice. I stižemo do ove pekarice gde smo jeli puževe sa pistaćima i sa, čini se da je bilo grožlje, tako nešto. Uglavnom bilo je preukusno i ova pekara je na listi mnogih ono mesta koje morate obići. Tako da stvarno ako vam je uspu, doručak je stvarno bio super i na kraju se ispostavilo da je bio jedan od, ne mogu da baš kažem jeftinijih, ali kao pekara sa ok cenom kakvih sve ima. I ovo je samo početak toga da je kafa u Parizu previše kisela i meni se uopšte nije dopadala, ali nevažno, znači ovde je prva kafa. One hour later. I sratili smo na dobro staro mesto, u pitanju je Kitsune, ne znam ja kako se izgovara. Inače tamo se snima Emily in Paris, malo pre smo prošli deo gde je set i videla sam one, ono što radi s njom u kancelariji, nemam pojma kako se zovu. A inače je kafić ovde odmah gde je park. Uvijek su cool ljudi ovdje, svi onako full stilizovani sve. Evo ovako, ovo je jedan od mojih onako baš klasika omiljenih parkova ovdje u Parizu. Zato što kako je sve okolo hotično, ovdje se nekako posmiri, ljudi sede, podignu noge, odmaraju, čitaju knjige itd. Jako je lijep, tako da obavezno dođite, pritom mislim, slobodan je ulaz. Uđete u park, samo treba da ga pronađete. A tamo se nalaze oni poznati stubići, crno-beli. Mislim, objašnjam ovako svakome ko nije bio u Parizu, ja sad mogu da vam bacam imena i to je to. Ali tamo se uglavnom svi fotkaju, a ja pošto danas crna, snimila sam samo Reels ovdje kod ove fontanice. Uglavnom ima i dece, pokazala sam to na snimanje Emily in Paris. I to je jako lijepo. U Parizu postoje restoran koji služi samo jedno jelo i danas idemo upravo tamo. Kad sednete, ne pitaju vas šta želite da naručite jer se to podrazumeva, već vas pitaju kako želite da meso bude pečeno. Cena je 27,5 eura po osobi i za predjelo dobijete salatu i baget, a kasnije tanki pomfrit i biftek. Čim pojedete sve iz tanjira, dobijete repete ili ti sipaju vam još jednu porciju u tanjir. Super brza usluga, dobra hrana i preporuka ako jedete meso, inače se ispričaka red. I evo da snimim, znači ukupno su dva ova menija i voda i možete jedeti cijeli. Ostatak dana smo se šetali, išli po radnjama i kasnije svratili do Cedric Rolea. Danas ipak preskačemo ove kroasane, ustaću sutra u 7, otvaraju 9.30, ali se red, koliko su mi rekli, formira od 8, tako da ovaj kaos, znači nema šanse da čekam, mislim jako su lepi kroasani, svi kažu da život menjaju, ali vidjet ćemo to neki drugi dan. 2 days later.
Krenuli smo rano Boltom u drugog kraja grada gde treba da rentiramo auto. I dobro jutro ljudi. Uglavnom, ja sam već besna od jutros zato što smo rentirali rentakar. Oko toga je bilo, ne razumete, 600 problema. Na kraju smo ga platili duplo. Na kraju nam nisu dali dobru karticu od parkinga, tako da mi kasnimo već 2 sata. Treba da idemo u selo, Kradić, Demoneva kuća. I svašta lepo tamo, tim što kasnimo jako, a sve što bukirate, bukirate onako u satnicu, tako da Boga pitate da li ćemo moći da uđemo, ja se nadam da hoćemo. I nakon toga je plan da idemo u Versaj, ali s obzirom na to kako je ovaj današnji dan krenuo, koliko smo čekali jutros jedan prevoz, drugi prevoz, često jednu stvar, razumete? Prosto vidjet ćemo kako će se ovo završiti, uglavnom znam da je sve malo zbrda zdola, pokušavajući iz Beograda da nekako uklopim neke druge dijelove pa da to sve ima smisla. Sad se samo nadam da ću stići u Giverny, ne znam kako se izgovara, zato što stvarno francuski nikad nisam učila i najdalje mi je od svih stranih jezika. Uglavnom čekamo sada da vidimo hoćemo li izaći iz garaže i javljamo vam se. Mrzim da snijem vlog ovako kada sam prebesna. Na kraju je sve prošlo ok, izašli smo iz garaže i uputili se nekih 70 km dalje od Pariza. Ukoliko odlučite da dođete kolima, uglavnom ispitajte šta sve ima u planu, pošto ima svašta. Ovaj naš rentakar, mi smo želili Fiću 500, ali smo dali Ford Fiesta, s tim što je nova, tako da stvarno je super, ne mogu da kažem. Toliko smo imali problema jutros oko tog rentiranja auta, to nisu ni problemi, nego samo 600 nekih papira. I prosto su jako zaboravni, ja sam neće došla da ostavim ovo. I zdravo ljudi i dobrodošli u... Giverny. Uglavnom, sad ću vam pokazati neke dijelove kako šta izgleda, s obzirom na to da je sad već bila gužva, mi smo već sve obišli, ali sam ja neke dijelove snimala, tako da ću mi sad to pokazati. I ovako izgleda kuća skrije. Naravno, sad u zavisnosti u kom periodu dođete, to neko će biti sreće, iskreno sad ima i više nego što sam ja očekivala. Prelepo je. Za nas voči mi se su karti bile oko 24 eura. Ovako izgleda, videla sam na TripAdvisoru da imaju opcije da bukirate preko njih, pa se dođe vjerojatno nekim prevozom, autobusom, nečim. Jako lepo, žao mi je što ne mogu tamo da se slikam, ali razumem da što su tu dole sve biljke, tako da bi se uništile. Što se tiče gužve, možete vidjeti, unutra je bila takva gužva, nema šanse da snimim vlog. Snimala sam sve telefonom, ali jako lijepo, onako baš stari francuski stil. Priroda je nestvarna, tako da ima toliko stvari koje nikad nisam gledala takve biljke. A također svima je ovdje sad jako velika atrakcija kokoške, doduše šarene, mislim, vjerojatno neka special vrsta, s tim što meni stvarno to ništa, wow, ima ih svuda. Unutra možete vidjeti kako izgleda stari izgled kuća, kuhinju, sobe, a detaljnije sam već snimila za story i TikTok. Sjeli smo u jedan kafić pored, da popijemo kafu malo da odmorimo prije Versaja. Uglavnom, jako lepo i svi dolaze uglavnom sa grupom. Tako da, ukoliko dolazite, pretpostavljam samo završen tur i to je to, ali ukoliko dolazite sami, jako je lepo mjestašce, evo kako izgleda, za kafu, za hranu, i bukvalno ne znam da li čujete, ali skoro da se čuje ptičice. 6 hours later. I dobrodošli u Versaj. Idemo sad da vam pokažem kako ti izgleda unutra, a onda dolazimo ovdje u baštu. Ako imate ispod 18 godina ili ispod 26. dokumenta Europske unije, ne plaćate ulaz u Versaj, s tim što morate online rezervisati time slot ili ti vrijeme kada dolazite. Uglavnom Versaj se nalazi u predgrađu Pariza, tako da vam ne treba rentakar, ne morate kao mi da idete, možda se ide metrom. Brzo stižete, svašta možete vidjeti, možete uživati ceo dan, a možete doći i na 3-4 sata, sad zavisi kakav je vaš plan. Također, kada dođete tamo, možete iznajmiti i golf vozilo ili u našem slučaju čamčić, što ćete vidjeti malo kasnije. I evo nas trenutno u bašti. Uglavnom, što se tiče cene Versaja, tako toga, zaista morat ću da vam to okačim na Instagram, jer se ne sjećam. Odvojeno je ukoliko želite idete unutra da vidite spavaće sobe, luja, 14, 15, 16 i slično, a odvojeno 10 eura posebi je ovdje da se ode u baštu. Inače, sve ovo deo Versaja, ovo nekada bio lovački, da kažemo, dvorac. Tako da s vremena na vreme se ispaljuju topovi, to se čuje se neka kao pucnjava. Za veslanje vam ne treba ništa, za golf vozilo traže vozačku dozvolu i da ste preko 24 godine, tako da ne zaboravite da je ponesete. Evo ovako, evo nas ponovo u čamčiću, znači nakon džima još jedan. Uglavnom, pola sata džim se oko 14 eura i možete se vozikate skroz tamo.
Mi smo uzeli vreme, čini mi se, od 3 do 6 i nakon toga smo krenuli autom nazad. Ako računate baš svaki trošak, obratite pažnju na autoputeve i putarine jer su prilično više cene nego prosto kod nas. Povratak kući, prizor je bio prelep i to večer smo ostavili auto u garaži blizu hotela. The next day. Tako da, dobro jutro, vreme je za nove obilaske nakon 4 sata sna, tako da idemo ka dolini Loare. I evo nas, ušli smo u park koji vodi ka dvorcu i uglavnom ovde stoje svuda znakovi da ima jelena, ima divljih svinja, tako da je zabranjeno da se šeta po šumi, ali se vozimo otprilike 5 km i konačno dolazimo do prvog dvorca za danas. I dobro jutro ljudi, malo da se javim, uglavnom čudno vam izgleda, verovatno rodio maskaru ovde, ne zato što smo sišli sa autoputa, ja se nisam sredila. Uglavnom, danas idemo u posetu u 3 dvorca, vozimo se prilike 2,5 sata od Pariza. Uglavnom, krenuli smo jako rano, mislim jako rano, oko 6:30 ujutru, zato što je jako velika gužva ujutru kada prosto ljudi idu na posao, tako da smo izlazili iz Pariza jedno sat vremena i onda se vozili još jedno sat i po tako 150 km otprilike, da dođemo do Orleana i onda sad kreće, u zavisnosti koje dvorce prosto odaberete da obiđete, ne znam tačan broj koliko ih ima, mogu da ubacim ovde, ali izabrali smo 3 koja su nam najlepša. Sad idemo u Chateau de Chambord. Prvo to da vidimo i onda ova 2, nadam se da ćemo stići, pošto večeras vraćamo rent-a-car i juče je bilo u Versaillesu prelepo. A ja sam se uspavala u kolima i računala sam, pošto smo krenuli ujutru, rekao neću se šminkati, tako da je to ostalo u kolima. Uglavnom nije velika gužva, koliko mi se čini, makar za sada. I polako se javlja sunce, tako da se javljam čim stignemo. Inače, karte nismo kupovali unapred, vidjet ćemo sad da li je to super odluka ili ne, ali smo odlučili s obzirom na to da ne znamo šta ćemo sve stići i ugle šta je ovo, Leo, parking. I ljudi, dobrodošli u prvi dvorac dana. Uglavnom, odmah smo ušli i kupili karte na ulazu. Za one van Evropske unije do 26 godina, cena je 12 eura, da. Za starije je 14,5 i za one koji su član Evropske unije, što uključuje naravno i Hrvatsku, ulazite besplatno, tako da se na vaše mesto vidite svaki mogući dvorac, pošto su prelepi. Najmlađi smo definitivno, znači svih ljudi koje smo vidjeli od jutros, svi ljudi su 60+, jer stvarno verujem da su došli na 7 dana da bi se obišli, pošto drugačije, malo je previše naporno. U svakom slučaju idemo sad da vidimo zamak. Ja sam besna što ga renoviraju, ja ćete vidjeti kako izgleda. Inače ima kafiće svuda, jer ja sam non stop u strahu da neću naći kafu, neću naći vodu i tako to. Međutim, ovde je toliko razvijen turizam da gde god radite, makar bilo neko najmanje selo moguće, ima da se jede, pije i sve redom. Tako da sad ću vam pokazati kako izgleda. I tada, dvorac koji sam toliko dugo gledala i sve. Vidite, gore nije da ne znam, mislim šta rade. Renoviraju vjerojatno fasadu ili nešto, ali ja svi mi se proštam okolo. I evo kako izgleda s ove strane. Jako mi je krivo što se renovira, vidjela sam kao investicija 3,8 miliona, vamo tamo, ali iskreno više bih voljela da stoji onako lepo. Ima mnogo dvoraca koje možete obići, a mi smo napravili neki plan od 3 dvorca. Iskreno je jako naporno da idete ovako, znači iz Pariza na jedan dan, da u auto pređete 500-600 km plus sve šetnje, ali iskreno ja ne bih menjala ovaj dan ni za šta jer je bio prelep. Prvo smo u dvorcu Chambord. I evo da vidite sada pogled sa trećeg sprata, jako je lepo, konačno se javilo i sunce, tako da sam skinula svu moju ovu dodatnu garderabu koju sam ponela. I ovo su bile odaje princeze Konti. Sa trećeg sprata se prostire pogled na ceo park, tačnije vrt. I izašli smo sada napolje i u ovom dijelu su štale. I također bašta gde se nalazi povrće, da ćemo sada otići tamo. Jedino što sam pronašla ovoj bašti da je zanimljivo je stoji cvet. Ne znam šta je, ali mi je jako lepo. Zamislite da ste ovako zaposleni, da jašete konje, zato što su sad apsolutno svuda. Kolike su zima! I upravo smo išli do štale, družili se sa konjima, ubacit ću tu snimak da vidite. Uglavnom, ako dolazite i želite, dodajte samo jedan zamak. Dvorac, kako god, u ovom u 11.45, čini mi se svakog dana, imaju horse show i bird show, ne znam šta je to sa pticama, sa konjima, znam, vidim da su svi obukli ono staru nošnju i kreće taj show za jedno pola sata, međutim mi smo planirali da obiđemo još par, kao što sam već rekla, dvoraca danas, tako da krećemo do narednog, treba nam nekih 40 minuta kolima i to je bilo to. I stigli smo u naredni zamak, idemo sad do njega. Ovaj dvorac je predivan, inače vidite, znate koliko su ribe dole, ogromne. Jako lepo, tek treba da uđemo unutra.
Znači, wow, prelep mi je i vrt i sam dvorac. Dvorac Shenunso je na redu. Ušli smo unutra i vidjeli ponovo restauriran izgled unutrašnjosti. Iskreno, nakon Versaja, Šamborda i ovog dvorca, sve ste vidjeli što se unutrašnjosti tiče. Male krevete, staro odeće, izgled kuhinje i sl. Također, ovdje ima i njihova vinarija. I evo kako bi to izgledalo. Ovdje s ovim malim ovdje kutićem. S prolazom. Dvorac je nekada služio i kao vojna bolnica, tako da znate da zato ima ovaj deo. Također, u okviru ovog dvorca postoji deo gdje su napravili malo francusko selo, gdje možete vidjeti malo jezece i svašta nešto zanimljivo, s tim što naravno ovo će sve biti mnogo lepše kad vi to posjetite, zato nisam htjela da idem previše u detalje. Ovdje inače imaju životinje, to su začeri, a ja ih tamo magarci, sad ću mi ići do njih. Uglavnom, ovdje su magarci koji izlazi, ne znam da li je do vrste ili šta, ali baš im je čudna dlaka. Još mi izgledaju namučni, joo, kako mi je žao. Uvijek pomislim kako mi je žao ovih malih. Pa jedno ga pustili su i ostale. Uglavnom uvijek mi bude žao, onda pogledam koliko zelenilo ovdje imaju i hranu i sve. Uvijek i dalje mi je nekako žao. Vidite kako su neko čudni. Šta radi smiješno biški? Aaaaaa! Spomiraš i do zadnje noze. Ko bole kad je bio mali. Jej, pustili su ih sve. Ljudi, da smo našli gdje imaju i mene. On je jedan tamo što je Kalipso, oni što su ga malo prepustili je Ulize, ili tako nešto, nemam pojma. Ovo je Gliko, Nauzika, tako rekao francusko iza mene. Markus. I posljednji je Sirke. Ne znam. Ljudi, vidi kako je ovo kola. Ovo je kola kad vam snimi ovako slika, jer kad suđe se vidi samo zelenilo, ali ima ovaj lavirin. I obišli ceo dvorac i došli da jedemo. Znači, ja sam takav baksus, vi ne razumete, pored burgera koji je ludilo. Sad ću vam ga snimiti. I ja sam uzela kuvanu, Uzela sam kuvanu šunku, mislim, me je... Videla sam u tuđem tanjeru, nešto sa koskom, što je delovalo predivno. Ali ne, ja sam bukvalno dobila kuvanu slaninu, ali ako ništa, makar imam popiti ovo poletnost. Kako je lep burger. Uglavnom, u ovom dvorcu, ako planirate, ima stvarno super. Uglavnom, ako dolazite samo u jedan, iskreno ne bih preporučila onaj prethodni, nego ovaj. Mislim, ne znam, i onaj mi je jako lep, ali sam se ovdje oduševila zato što ovaj stvarno stoji skroz na vodi. I super stvar kod ovog jeste ako dolazite kolima, besplatan je parking, samo sam u momentu ovo zaparkirati. I sada je vreme za treći dvorac i u pitanju je Chateau de Villandry. Malo vidi to. I stigli smo do trećeg i posljednjeg dvorca na ovom putovanju. U pitanju je zamak Villandry koji izgleda ovako i ovog puta smo uzeli samo karte za obilazak bašte. Sa obzirom na to da smo prošli ovih dana i Versaj i znači 101 i muzej i svašta nešto. Tako da smo odlučili da ovdje pogledamo, tačnije posjetimo baštu, zato što je najupečatljivija i najlepša i tu ima onih i lavirinata i svakih biljki i svašta nešto lepo. Došli smo oko 3-4 popodne, zamak radi do 7, tako da stvarno imamo dovoljno vremena da prođemo sve. Snimila sam mapu, jako je veliko sve. Ja sve želim da vam kažem, nema veze ako ne obiđete ove zamkove itd. Međutim, ima veze, toliko je lepo, prelepo, da prosto bilo koje od ovih da propustite, bit će vam žao. Ovaj dvorac definitivno ima najlepšu baštu. Ljudi, mi smo sve sad prepešačili, uživali, znači predivno. Onda ovdje možete da vidite kruške. Kako rastu na drvetu. Apsolutna preporuka. Znači, Pariz izbrisati sa spiska i dodati sve ove dvorce. Jer ja sam stvarno oduševljena. Inače, u ovom zamku, ne znam da li sam snimila, je također besplatan parking. Jer da sam dio ljudi svi. Hvala svoje male kućice svatke. Slučajno sam na pumpi naletala na ovo. Mrtva sam umrla. Znači, vraćam se nazad za Pariz. Jedno sam kupila, bukvalno, čim je Ben & Jerry's cookie dough sam da je odlično. 2 days later. Da vam pokažem pogled, onako pravi parijski, nalazimo se u Montmartru i sad ćemo da izaći. Jako je slatko ovo dvorište pozadnje, inače nijednom do sad nismo tu doručkovali, jer nekako mi bez veze pored svega što ovdje ima. Ali bolje, jako lepo sunčan dan. E sad kad smo se vratili u današnje vrijeme, pošto sam malo presnimala intro za ovaj vlog, da vam kažem da je Montmartre jako lep deo za ostajanje, tačnije da budete tu dok ste u Parizu. Međutim, moram biti iskrena i razmišljala sam da li da to pričam u nekom drugom videu. Cene u Parizu u odnosu na pre 3 godine kad sam bila poslednji put, jer ne znam, do te mere da
Ako se neko seća onih hot dogova kod Eiffelovog tornja, tada su bili oko 1, 1,5 eura, mi smo pojeli 6 recimo. Juče smo otišli, bili su 6,5 i 7 eura. Znači, to i dalje isti hleb i viršla, ono glupo. Od sve taj utisak kao jedan hot dogova ispod Eiffelovog tornja, to kida, to je predobro. Stvarno sam se onako, ne mogu da kažem razočarala jer je sve nenormalno skupo. To ne znam, pretpostavljam da osjećaju i oni, ali posebno kada dođete sa strane, gledam hotel koji smo mi tada rentirali i sada, izlazi mi iz uopšte gledanja da platim nešto toliko, sad tu nije ni pitanje koliko zarađuje, da li vam je to malo ili puno, ne, nego znam da za taj novac ja u Turskoj mogu da odem dve nedelje u all inclusive i da mi bude nikad bolje ono u životu, nego ovde da platite sobicu od ono 15,5 kvadrata, gde se tuširate tako što isprskate celo kupatilo. Tako da eto, to je neki utisak sad, kažem, nakon otprilike 7 dana u Parizu. Sve je i dalje prelepo, prljavo i šalim se, ne, stvarno, ko zavoli Pariz, voleće ga uvek i ja stvarno, ja sam jedna od tih osoba, ali moram biti iskrena da su se cene svega, znači su prevelike i onda kad biste sabrali koliko ste platili nešto ovde i koliko to zaista vredi, mislim da nećete biti baš zadovoljni. Uglavnom, ušli smo u gužvi su Montmartre, idemo malo se šetamo. Danas sam odlučila da budem pravi vloger, tako da se nadam da ću lepo snimiti ceo dan. Danas je ponedeljak, u kojoj vidite. Znači, da zamislite šta je bilo juče u nedelju ovdje. Jo, vidite malu kucu! Nama se inače ovaj hotelče se nalazi tu odmah ulica ispod Sakurkeva, tako da je stvarno u srcu svega i jako lepo vreme, tako da se polako penjamo gore. Ako dolazite ovde sa nekim i želite, sviđa vam se ovo, mislim imate da kupite i ovde različite. Jo, što je ovo slatko! Ispipala sam ja sve ove katance, super, ali ako zaboravite da kupite, dole kod prodavaca možete pronaći ove različite katance. Pretpostavljam da oni imaju marker, s obzirom da je svuda isti, tako da možete zajedno zakačiti. Ovo se kosi trava, ovde su turisti, ovde snimaju spot, da nakače se katanac, sve redi. Katanac su kačeli, znači svuda gde mogu da se zakači. Pogledajte ovo vrlo. Mislim, jako mi je cool, jer ko zna koliko su stari, nego što vidim ove što su zakačeni jedni na drugi. Nikon hlas. Znači, jako lepo je odavde. Samo što... evo ga, wow! Iza svake kolega su ove slatke ličice. Snimala sam ih ko zna koliko puta već do sada. Ima raznih suvenira. Ništa sad što kao morate da kupite, ali recimo koristite ove kao canvas torbe. Ima jako lepi. Isto tako ima restorančića, magneta i tako dalje. Mislim, malo previše turističko, ali što se radi. Ovo mesto mi je jako cool na Montmartre. Mi je sada ovdje palačinke, sve živo. Uglavnom, ono se nalazi tu pored Starbucks. Red za puno hlamo je nikad već, tako da ćemo pogledati da uzmemo. Ovog puta da se odrbaci i sad ima obitelji. Šalna strana. Ovdje pravi za nas na zogunčku spratu. Snimala sam vam prošli put interijer, jako je cool. I gore je ona terasa na kojoj smo bili prošli put, tu su oko slike. I pokazujem terasu kasnije. Iza predjela je tu, srećete. Malo je glasno, tako da ne znam kako mi čuvajte, ali ona je bila prela pred prošli put. Uzeli smo pizza i pizza. Ovdje imamo Elisa Vesta pizza. A ovdje je Bišćoven. Evo, ako je bila najbolja hrana koju sam pojela u Parizu od kad smo došli, ne razumete, sve je predivno. Znači, apsolutno je preporuka za Pink Mamu, morate doći. I za kraj smo izgledali. Postoji opcija plaćanja preko telefona, tako da možete da podelite ovako račun ako dolazite sa nekim sitnim gerom. I pozdravila sam se gore da vam pokažem ovu kafe rasicu. Tu smo sadeli prošli put i ovdje. Ne znam da li sam snimila pre neki dan, ali onaj kafić, ako se izgovara možda, Kitsune, eno ga je tamo. A odmah se ovdje nalazi jedna fontanica, svašta nešto za sedanje i možda ovdje naletite na snimanje serije, da što smo sad ovdje odradili za još neku scenu. Ovdje odmah pored parka imate jako poznato mesto gdje se apsolutno svi fotke što možete vidjeti. Sad trenutno okolo je ovo napravljeno za snimanje, za Fashion Week koji je sljedeće nedelje i slično. Ovdje, makar ja mislim da ne može gore da se uđe koji nešto da se obilazi, već uglavnom dođete, ufutkate se jako lepo, popijete kafe u parku koji se nalazi tamo i nemojte da vas buni, pošto su mi mnogi pisali prošli put da su došli, da nisu znali kako da prođu. Uglavnom, ne prolazi sa ovom sredinom, nego sa strane u toj samom putići i uđete tamo. Inače, kad god došli u Pariz, znači sigurno će neka od stvari koju želite postati biti zatvorena zbog nekog razloga, da li je to neki event, fashion week, nešto tog tipa.
ali eto, ovde ako imate slobodno neko jutro, to je neka moja mini preporuka da postane. Ovde je pre neki dan bilo milijon ljudi, ne znam se kad se prijavili smo slatki krompir. Zove se Cabana Beach i nalazi se tu blizu onog LVMH, ne znam je kako se zove tržnog centra. Uglavnom ja sam kupila ovde neke stvari za crtanje, pokazat ću vam kasnije. Svatsko mesto skroz, uglavnom dolaze mlađe, mislim kasnije u odnosu se posla. I zvona došli u petak, čini se, imaju kao koktele, uvek mi je ovde koktel dana i mnogo dobro koktel. Sve vožnje u Parizu, kada nismo šli peške ili koristili trotinet, uglavnom koristili smo Bolt aplikaciju. I prvih 5 puta imate 50% popusta na vožnje, tako da smo se pokazali kao najbolji i jeftiniji i od Ubera i od taksija. Ako ste u Parizu na duši, svratite ovde samo da pogledate koliko mogućnosti za lep stan, za sve ono što na TikToku non stop viđam, znači što mi je jako cool, recimo fotelja, milion puta je to meni izašao, znam koliko je to teško naći, bilo šta slično kod nas, bukvalno nemoguće, nisam prosto uspravno da prolazim. Evo tipa meni je ovo jako cool, mislim kao skulpturice za stan. Imaju ovi stočići, ono najbolje od svega, sad ću vam pokazati, ja su ovo za čašće kod nas. Ono što sam pronašla čak mi nije najidealnije moguće. Ovo bih kupila odmah, samo što mi su ono stvar da nosim sa čaše avionom. Ali stvarno, kogod ovdje ima loše, uređen stan i slično, ne znam kako bi ste. Jer stvarno ima jako mnogo lepa stvar. Da ne pričam o ovom delu sa saksicom, znači pogledajte koliko je ovo slatko. I cijel dan smo se vozili ovim trotinetima, znači crkla sam nogam boli. Uglavnom kupila sam ove patikice, već ste ih verovatno vidjeli na Instagramu. Evo da tu je Eiffel i idemo sad na topu čokoladu. Stigli smo Perete, inače restoran, kafić, poznan sa TikToka puno čokoladi. Eto je ovo njeka čokolada, uzet ću da probam da vidim da li je stvarno wow. A čisto da vam pokažem, znači ono sam na cijeni ranije, 7 euro za alkoholu i tako dalje. Sve je to stvarno postalo nenormalno, do te mere da ne znam, kapućino, samo da ga nađem. Kapućino 9 euro, znači ludilo, espresa, bez kofeina, 5 euro i slično, znači stvarno, bože mi stvarno, double espresso, 8 euro, ludilo. I stiglo je ovo zadovoljstvo, ja se samo nadam da ovo nije čokoladno mleko, uglavnom ovako izgleda. Super je ova topla čokolada, ali iskreno ne vredi više 3,5 do 4 eura, maksimum. U svakom slučaju na kraju je bila 11,5 s ovim kao šlavom, ali eto, hajde da testiram nešto zbog toga što se mene tiče previše novca za nešto što mislim da imate i bolje od ovoga. Odmah iza smeštaja koji smo izabrali se nalazi Sacre Cœur, ovde su sve radnice i tako to. Uglavnom subota je, tako da dobro jutro. Krenuli smo se prošetamo po kafu, po croissane, sve redom. I samo da vam pokažem, aha, evo ga. Uglavnom, ukoliko želite, na tamo milion turista. Jako lepo, mi smo gore bili prošli put. I stali smo u red za mamiće, pekaru, ne znam da li se tako izgovara. Uglavnom snimit ću da imam za story, to ne znam da ću se ići na transnim stranu. Znači kad bi sigeli tamo kada imam čele i osam. Doručak je bio oko 10 eura, dali su neki popust. Sada je još veći nego što je bio odnoče kada smo, evo možete vidjeti, sada ne sve. Čekamo još kafu i to je to, idemo negdje jedemo pošto ovdje nema gdje da se sedi. Stvarno? Eto, porastani su odlični, a inače stigli su mi nove patikice i jako su slatke i udobne. Po ovome sa vanilom su jako poznate, tako da sam sad ono sa vanilom je bila jedna od najboljih stvari koje sam sad jela u Parizu, tako da mi se ipak na kraju svidjelo. Njego mi se nije svidjelo to sve sa pčelama i slično, ali okej. Uglavnom sad smo ovdje u neki parkić, igraju košarku. Došli smo u jedan restoran da malo jedemo fondu, pošto nećemo jesti puže i to. Našla sam ono TripAdvisoru, kako god, samo sad će da stigne. Ovoj fondue je prelep. Sad smo umakali ovo. Svarno, neka je ispala ovo kao dobra opcija. Došli smo u park, međutim, subota u Parizu. Ljudi, ovo je najgužva. Evo, vi ne shvatite, tušite se na semaforu da pređete preko puta. Ali dobro, mislim, lep je dan, tako da su svi ovde. Prešli smo reku. Sad idemo do fontane. Subotom definitivno preskočiti. Jao, evo kako ne mali pas. Babka sam ga videla, znači kako je sladak. Pogledajte, ne znam koja je ovo rasa, ali ovo mi je obiljeni pas, mislim da nije moj. Tomorrow for sure. I nedelje, nema se čekamo u tu redu, otvara se tržaj u 25 minuta.
Sigurno ste videli videe kako prave ove sedre grle, kroasane i buhtlice. Trenutno su najpoznatiji, red je ogroman. Jedno smo već došli u sred dana i čuli da se čeka po 2 sata, a pritom niko ne garantuje da se neće rasprodati. Tako da smo odlučili da jedan dan ustanemo ranije i došli smo 40 minuta pre otvaranja i još smo čekali. Napravio se red nikad veći. Stvarno sam bila šokirana da svi mi u 8 ujutru stojimo kao ludaci i čekamo kroasane, ali kao okej. Uglavnom, u tom momentu smo mi kupili poslednje 2 kroasana, zatim taj pan sa čokoladom i za kraj torticu sa pistaćima. I došli smo ovde u park. Uglavnom, sreće, pa nosim vlažne maramice, pošto tamo nije mogla da se sedi. Tako da, evo ga, prva stvar koju ću probati. Pogledajte ovo. Sve patke ptice su došle, ju! Ove napadaju. Mislim, normalno imali dođe 300. Došli smo u park od Luvra kako bismo jeli zajedno sa pticama i sa patkama. Iskreno, sva peciva izgledaju ludilo i preukusna su, tako da tu stvarno nemam zamerke. Najbolje mi je ovo što vidite sa čokoladom, a možda da kažem najlošiji su kroasani, iako su oni predobri. I čini mi se da su ova peciva bila svako po 4, 5, 6 eura, a zajedno sa torticom i kafama račun je bio 61 euro. Ali da ponovo obiram, izbacila bih torticu, iako je bila fina, samo nekako prejaka za moj ukus, bukvalno carstvo pistaća, i da nisu tolike gužve, definitivno bih još par puta išla do njih. Istrobana tortica, jako lepa, s njim što su i jako jaki pistaći. Šalim se, nemam, prilično jak ukus pistaća, ali normalno, tako da ako ste ljubitelj, hajde ovako da vam zoomiram, obavezno ovo probajte. I stigli smo ovdje do Luvra, uglavnom nedelje, tako da gužva se lagano pravi, jako lepo. Ovde smo dolazili ranije, hot dog je bio 1,5 euro, sad je 7. Uglavnom nalazi se odmah ovde po Eiffelovog towera, tornja. Ali dovoljno da vam pokaže koliko su cene svega, apsolutno podigle. Svratili smo ovde usput na neki bubble tea i sad vidim da sam dobila jednog malog sica. Neki želatina, sad ćemo ovo da otvorimo, da vidimo što je. Ovo je bilo to meso sa zecem, a ja sam uzela ovo bunny, pa to piše bunny and mango. Još ja gledam otkud zeca ono nacrten. Uglavnom, to je bilo ovdje. Pored galerije Lafayette, još jedan, da kažemo, tržni centar, mall, ne znam nikako da nazovem, robna kuća, u koju treba posjetiti, zato što ima svašta nešto zanimljivo. I evo šetamo sa Parizom i naletimo na Cedric. Vam vjerojatno snima neki TikTok, Reels ili nešto tog tipa. Ja sam mislila da ću ja snimati haul, međutim to se nije desilo, tako da ću vam sad pokazati na brzinu. Uglavnom, ovo smo kupili kada smo posjećivali Moneovu kuću. Ja sam uzela razne neke ove manje torbice, novi kačket, ovako samo brown. I također ovde su patike koje ste videli na Instagramu i možda i u nekom delu ovog vloga. I u pitanju su ove Off-White koje su mi jako slatke, mislim da će slagati na sve. Zato mislim da je to bilo to, ja sam sve ostalo već oprala i tako dalje, tako da ćete vidjeti u narednim nekim vlogovima.